Evo, znači, sve što treba, ako bi mogli bukvalno na 10 minuta bar njenu kucu da dovedu. Njenog lolije, da. U redu, zapamtio sam šta si rekao. I onda bih ja negdje za čovjeka sačekao s kucom i... Pa bi rezen iz jeje, jer znači što bi to znači. Jako romantično slovo, moram priznati. Pa drugo, a sad, možemo sačekati samo da pozovem Milana za ovaj drugi deo. Ja bih te zamolio da to sa Milanom ostavimo za malo kasnije. Okej, hoćeš nas ti zvati? Tako je, Slobo. Pozvaću vas ja.